premijernu u jutarnjem programu televiziji PIK, odnosno premijernu u Srbiji. I u svetu. I u svetu. Rale i Alma Mićić, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Čime smo to počasovali da ovde bude premijera? Pa premijera spota, zato što je sad montaža bukvalno završena pre nedelju dana. I ja sam prvi put vidio u stvari rezultat snimanja, a premijera u Njujorku je zakazana za 2. nedelju septembra, tako da sam... I jel ti se sviđa ovaj rezultat? Da, jako dobro izgleda, moram priznati. Kaži mi, fotografija je fenomenalna. Ko je radio spot? Da, spot je radio direktor fotografije Jeff Turek, koji je vrlo dobar direktor fotografije, koji radi sa poznatim rediteljem Ken Burnsom, koji radi dokumentarce. Tako da je, imao sam sreće da imam jako dobru ekipu koja je bila vezana za spot. A zato ima ovo kao poludokumentarnu priču? Moguće. To je scenarista i reditelj Greg McDonald koji je pisao priče koji su radili zajedno na spotu. Svi muzičari, čak i ova devojka koja igra ulogu trbušne plesačice, svi su sa prostora bivše Jugoslavije, tako? Mahom ili... Ne, naravno, moji muzičari nisu se da primetiti, ali devojka koja igra, starija devojka, ona je iz Hrvatske, a jedan od bubnjara je Makedonac, a drugi je Beograđanin, tako da... Odmah dobio sam vas dvoje, radite u Njujorku, živite u Njujorku. Da. Ti si završila Berkeley. Da, ja sam završila Berkeley, onda sam se posle toga preselila u Njujork i živim u Njujorku već 11 godina sa svojim mužem i 3 dece. I tako, gradimo karijeru tamo, uživamo uglavnom, zabavno nam je da se bavimo muzikom u Njujorku. A otkud to da živite u Njujorku i bavite se džez muzikom? Što se ne bavite nekim popom ili nešto? Pa mislim, mi smo otišli iz Srbije bavit će se džez muzikom, tako da to nismo promenili i naravno postoji puno nekih, kako da kažem, tezgi gde se snima pa onda se peva razna vrsta muzike, ali u principu ovo na čemu gradimo karijeru je isključivo džez ili neka modernija verzija džeza, pošto je Rale kompozitor i ja takođe pišem svoje kompozicije i tekstove, tako da idemo u nekom malo sada drugačijem pravcu, kako da kažem, ali i dalje tu se džez. Rale je već izdao 3 albuma, ti si izdala 2 albuma, snimila si 3. album? Da, snimila sam 3. album, da, koji je malo drugačiji za ljude, one koji znaju moje prva 2 albuma, drugi je takođe izdat ovde od PGP RTS-a i može da se nađe ovde. 3. album je jednom drugačijem pravcu gde više reprezentuje moju autorsku muziku i obrade nekih pop stvari s kojima sam odrasla, koje nikad nisam imala prilike da pevam uživo, od koje ćete jedno čuti danas, između ostaloga. Prva 2 albuma su, ako mogu tako da kažem, uslovno rečeno, džez standardi. Da, prvi album posebno. Je to bilo da bi mogla da pokažeš da u stvari ti znaš da pevaš džez, jer je jako teško probiti se na džez sceni u Americi? Pa, mislim, to je prosto bio neki prirodni razvoj stvari, zato što kada sam došla na Berkeley, kada sam završila Berkeley, kada sam se preselila u New York, ja sam uglavnom pevala isključivo džez standarde na neki moj način, ali to je bio onaj jezik koji sam ja govorila tada muzički. Prvi album je izdat, naravno, u tom kontekstu. Već drugi album ima dosta moje autorske muzike i džeza koji je malo moderniji, koji odstupa od nekih standarda, dok ovaj 3. je sada pa 3. faza, tako da nisam htjela zaista da se dokazujem ja umem da pevam džez standard, ali zaista to je ono što ja znam da radim jako dobro, tako da je bilo logično da prvi album bude upravo to. Je li teško nekome ko je odavde uspeti, vi ste dugo već tamo, koliko vam je bilo potrebno da nekako svoje mesto pronađete baš u... Da, pa ja se sećam još kada sam, pre nego što sam uopšte aplicirala za Berkeley, ja sam bila prva džez pevačica koja je Srbija otišla tamo ikada i plus su mi dali neku ogromnu stipendiju, ja uopšte nisam mogla verujem da će ikada biti moguće i sve je bilo ono u fazonu kao zašto bi neko meni koji sam iz Srbije dao stipendiju da studiram džez pevanje u Americi, tamo ima sigurno puno sjajnih pevačica koji su odande, koje to mnogo bolje rade nego ja. Međutim, u stvari pokazalo se da realno džez je univerzalni jezik koji može bilo ko da se bavi i kad smo obe stigli na Berkeley smo zaključili da su tu ljudi iz cijelog sveta. A njujorška džez scena se sastoji od ljudi iz cijelog sveta takođe koji su svako od njih, ako nije iz Amerike, onda daje tu neku svoju autentičan zvuk zemlje iz koje dolazi. Bilo to kroz emociju čisto, bilo kroz svoj izgled, bilo kroz, ne znam, kulturu sa kojim je odrastao. Evo je bilo lako možda, pošto ste zajedno bili lakše nego da ste možda bili odvojeni? Pa kad smo došli na Berkeley mi nismo se ničak ne poznavali, tako da smo nekako... Bilo je romantično poznavanje u menzi. Da, upoznali smo se u menzi, da. Pa dobro, divno. Ali definitivno lakše, pogotovo kad je suprug se bavi istom umetnošću kao i vi, postoje neko razumevanje koje pomaže umetniku da nastavi tamo i da ide dalje, da ga ne sputava. Mislim da je to jako bitno. Koliko vam je lako da sarađujete jedan s drugim?
Pa jako nam je lako, mislim, ja obožavam da nastupam salom. Mislim, logistički to da se izvede malo teže, ali da. Ovih dana je jako teško, pošto imamo i decu i ako sam ja na turneji, uglavnom Alma ostaje, ako je Alma na turneji, ja ostajem sa decom, ali meni je to... Da, prošle godine smo imali rezidenciju u jednom klubu svakog utorka cele godine, tako da to smo radili, to smo onda znali da je svakog utorka i da to smo organizovali i to je bio u stvari prvi put da smo zaista na tom nivou učestalosti radili zajedno. Da, stalno. Da, inače uvek, A dolaze naši da slušaju vas? Pa neka dolaze, da. Jel znaju da ste odavde? Da. Naprimjer, poslednji, sada već bivši zamenik vicekonzul koji je bio u Njujorku, on je bio izuzetno, Vladimir Pavlov, on je bio izuzetno podržavao sve umetnike, filmske, pozorišne, muzičke, tako da smo tu neke dobre isto kontakte ostvarili, jer je on faktički kroz srpsku zajednicu i eksiju zajednicu zaista to nekako ulagao u to i komunicirao sa svima na vrlo lep način, tako da je... Pretprošle godine si imala koncert u Oteljevu 212, karte su rasprodate u roku od 15 minuta. Kada ćete sad, i nisi svirao ti nisi decu. Kao što neko ranije. Ti si čuo decu. Kada ćete imati neki zajednički koncert u Beogradu? Ili, ja znam da imate vi, sada putujete u Crnu Goru, idete u Podgoricu, gde ti svako malo učestvuješ na određenim workshopovima, ako mogu tako da se izrazim. A kada ćete u Beogradu imate nešto? Zajedno, pa stvarno ne znam. Volili bi, prosto da, nije bilo prilike. Trenutno imamo taj angažman u Crnoj Gori, posle toga imamo u Engleskoj neke nastupe, posle toga se vraćamo u New York, ali nadam se da će u skorije vreme biti mogućnosti da napravimo koncert u Beogradu. Jako bi volili, tako da. Ja sam siguran da će biti puna sala gde god da budete imali koncert, a sada za naše gledalce koji su odgledali prvo Ravetov spot, koji je meni odličan, da vidimo mali kao teaser za sve one koji hoće da čuju kako vas dvoje svirate, odnosno pevate zajedno. Može? Može. Naravno. To je, Alma, odmah dok ideš, dok Krale uzme gitaru, da nam objasniš što je pesma u stvari sa tvog novog albuma. Da, to je obrada jedne kompozicije s kojom sam je odrasla od pevačice koju svi volimo u Beogradu, Šade, i rešila sam se da stavim na ovaj album, tako da nadam se da će vam se dopasti. Izvoli. Won't pretend that I intend to stop living. Won't pretend I'm good at forgiving, but I can't hate you, although I have tried. Still really, really love you. Love is stronger than pride. I still really, really love you. Ooh. Sitting here wasting my time would be like waiting for the sun to rise. It's all too clear, yeah. Things come and go. Sitting here waiting for you would be like waiting for winter. It's gonna be cold and may even be snow. Won't pretend that I intend to stop living.